Bravo! Dobrodošli u novi epizodu Taka Baka! Neka nova epizoda počne! Prvo da vam objasnim šta se radi. U ovoj epizodi bit će norveška porodica i njihova super draga ćerka Florence. Idemo u školu! Mama! Da, dušo? Opet imam problem. Šta? Mrzim i opet idem u školu. A što? Kako što? E, što? Zato što je dosadno ići u školu. Dušo, ne sakrivaj se tamo iza drveta. Niko nije rekao da volim da se sakrivam. Šš, moram da dođem, čekaj. Evo me. Samo sam otišla da postavim svoj stalak. Dobro. Okej, moram da idem. Daj mi mala parica. Šta će ti pare? Za kantinu. Dobro. Okidoki. Let's go. Požuri. Neću. Idem prvo malo da snimam. Okej, dobro. Ja sam otišla. Ćao! Hvala Bogu da je otišla majka. Sad mogu da radim šta god hoću. Ali prvo čekaj, idem da sednem. Ne vidite ništa. Uključit ću ovo. Ne. Idem u kloni da se snimam. Najbolje je u kloni da se snimam. Ok, sad ću ovako. I gledat ću kako ide ovo. Online snimam i moj drugar. Kako moj dečko igra onaj Urugvaj i Paragvaj, nešto tako, kako ja znam. Moji vode, moj drugar vodi to, moj best friend. Da se obriše malo, sad je dobro. Okej. Ovo utakmice traje sat vremena, dobro. Gospođu, kasnite na čas. I don't care, pusti me. Dobar dan, sorry, kasnije čas opet. Koji je put? A, negdje je 30. Maj više od 30. 21. 2021. Stvarno, opet se vraćaš na tu godinu. Bože. Dobro, za kaznu Florence morat ćeš da obrišeš tablu posle časova. Ali ja neću da brišem tablu, nek neko drugi briše. To ti kazna. E pa ja neću da je obrisati. Brisat ćeš je. Zove ću ti raditi, ali. Okej. Znači, ovo je cvet. I šta je u njemu? Tu je polen unutra. I tu je pčelica Maja. Sa antenama. Antenama. Ima lepe antene. Oj, bože, što sam ja lep nasim likovnog. Ovdje je moj cvjetić. Dobro, cvjetić. I sada, pčelice i ona. Dobro, učit ćemo pandama. Ovo je panda. Panda. Svi da crtajte pande. Jo. Okej, Florence, šta se smeš? Šta fali moj pandi? Svaka svinja. Izvine, Florence. Sad ćeš dobiti dvije table da brišeš. Okej, izvoli brišim, gledam te. Dobro, ali zagu neću. Briši. Morat ću ovo da uslikam. Okej, sada mogu. Gledaj se da si izbrisala to odmah. Dobro, izbrisat ću. Čim je postavim na TikTok? Nema ni TikToka. E, prekasno, već sam postavila. Dobro, prolazimo na Hemiju. Gledamo ogled. Gledajte ogled. Okej, i kidare, ovo je mikroskop. Okej, to se ne radi tako. Prvo, iš tamo. U čošak, to ovako, ovo je mikroskop,
i unutra ima neka vodica i popijete je i malo vam se smuči, ali šta je briga? Okej. Okej. I onda ovo za muve nešto kao treba da se pritisne, pa onda ćemo spržiti muvu pa da umre, pa onda ćemo staviti unutra lepak i onda... E, sad je Florence dosta. Florence, dosta ovoga. Sedi i zovem ti roditelje. Prati me. E, dobro, baš me briga. Uzmi tvoj prokleti stalak. Zovemo ti roditelje. Trdr. Halo, dobar dan. Dobar dan, došla sam. Okej, brzi ste. Vaše dete mi izvodi skalamerije na času. Mama, to nije tačno. On laže. On samo želi da bude mi loša učenica. Vi želite da moje dete bude loša učenica? Da. Ne, gospodje, loše ste me shvatili. Mislim da je moje dete lepo i dobro reklo. Tako da, dušice, hoćeš da ideš u ovu školu ili da ti promenimo učitelja? Promeni učitelja. Ne. Gospodje, molim vas, čistit ću, bit ću bilo šta, samo nemojte da me otpustite. Dobro, vidjet ćemo kako ona bude rekla. Mama, možem da bude čistač WC-a? Naravno, dušice, šta god. I vatrogasac ako može. Može. I sada neka nađe to prokleto odelo i uđe kao vatrogasac nazad u učionicu. Dobro. Mrzim svoj posao. I neka stavi još smješne cvikere. I sada, molim te, mamiće, možeš da ga snimaš? Naravno, dušice, sve. Pa, zašto je čisto dobro? Sljedeći dan. Mama, jel moram da budem baš u ovoj školi? Da, moraš, dušice. Promenili ste mi učitelja? E, da. Sad ti je valjda učiteljica. Dobar dan, deco. Zdravo, Florence. Mnogo mi je mama rekla o tebi i drago mi da ćemo raditi. I meni je drago. Oh my god. Društvo, okupite se ovamo. Evo, dolazim. Ova gospođa će sad sve da radi za Florence. Ništa za nas. Ok, Florence. Imaš i domaći? Nisam stigla, bila sam na treningu, cijel dan mi je bio zauzet. Nema problema, uradit ću ti ga ja. Hvala vam. Hej, ja nisam stigla, šta da radim? Prepiši od mene. A neću stići, ima 10 zadataka. Nema veze. Vidiš da pregledava već meni. Dobro, nema veze. Reci, nisi bila na treningu, pa jesi bila na treningu. Reću, cijel dan mi je bio zauzet, kao i ona. Ok, deco, kao što znate, pregledavam domaće. Ko nema, jedan. Ti si bila na treningu, zašto? Zato što sam imala danas jako veliko takmičenje. Dobro, dobijaš 5 iz fizičkog. Ti! Uradila, dobro, plus. Jesam. Ti! Ja sam... Uradio pola, dobiješ plus minus. Ti dobiješ plus. Florence, draga, čula sam da nisi dobro radila domaći. Evo ti tačno rešenje. Nemoj brinuti. Gde moj drugi dnevnik? Ah, tu je Pink, taman za tebe. Hvala vam. Dobiješ peticu, draga moja. 3 za tebe, čisto tako. Dobra, Florence. 3 petice. Jej! Hvala vam. Okej, deco, kao što znate, veliki odmor je i u vojsku. Bože, što je ovo ludova učiteljica. I stojte tu dok se ne završi. Florence, hoće mama tvoja da plati uskoro što sam ovako dobro na tebi? Da, naravno, platit će. Mogu i odmah. E,
Dobar dan, gospođo. Ja sam vas zadužila da budete nastavnica u ovom razredu. Kako Florence, draga, kako ti se sviđa do sada? Super je. Hoću da ostane ova. Naravno, ostajte, gospođo, izvolite pare. Hvala vam. Hello? Aha. Hoćete da radim u boljoj nogoj školi? Dolazim, žao me, dobila sam mnogo veću ponudu, doviđans. Ali... Ja mogu da vas da učim ovom razredu? Naravno, moja draga dušica Florent je jako dobar učenik. Okej, doki, vidjet ćemo to. A sada, kao što znate, sledi da sledeći dan. Mami, mama. Da? Eno ono glupog lika čisti WC. Da li možda danas da dođeš na roditeljski? Naravno. Gledaj me ovdje iz ovog ugla. Izvinite što kasnim, nastavnice. Morala sam da propušim pupak. Šta? Pupak, ti si tako mala. Kako pupak možeš? Daj, skidaj taj. Ne. Skini. Slepit ću ti ga lepkom. A fuj. Sve lepkom se rešava. Ako nećeš to, onda pojedi makar ovo. Gljak. Što? Dobro. Okej, danas je da to deo da joj se sviđa. Šmrđim je. Dobro, deco. Nadam se da znate koliko je 2 plus 2. Ako ne znam, dobio 1. Ja znam. Koliko je likonjo? To je 4. Bravo, 1. Ali dobio sam tako... 1. Dobro, Florence, znaš koliko je? To je 8. Netačno, 5. Ali ja sam točno odgovorio. U Nemačkoj 1 je 5, a 5 je 1. Ona je dobila 1, ti si dobio 5. Bravo, genija. Šta, mama? Dobila sam 1. Dušo, to je u Nemačkoj 5. Tako da si dobila 5. Ne, dobila sam 5, što znači 1. Da, prvo je rekla 1, pa onda kada si... Ne, dobila sam 5, a to je 1. I molim te, shvati više. Oh, bože. Idemo ti. Idemo. Seliš me u drugu školu. Dobro. Ali, to bože me sačuvaj, kako čudna devojka. Mama, a možemo li uradimo nokte na putu kući? Naravno. I drugari, to je bilo sve za danas. Obavezno lajkujte ovaj video, subscribe naš kanal i dirajte malo zvon support ako želite da vidite još neke ovakve epizode. Tako da, zdravo! Zdravo!